Danas Snežana Mitrović, diplomirani farmaceut, aromaterapeut i homeopata, govori o lanenom semenu. Jedna kratka priča o lanenom semenu, za koga svi znate. Laneno seme je izuzetno dobro i jako se puno koristi i fantastičan je čistač creva. Postoje razni recepti, od onih da dve kašičice mlevenog semena potopite ujutru u čašu jogurta i uzmete kao prvi obrok. Do toga, ako hoćete detaljnije čišćenje creva, da potopite 2 do 4 kašike lana u litar hladne vode, da to stoji 10 sati i da to pijete kao vodu, na kraju izgrickate i te semenke i imat ćete jedno efikasno čišćenje creva. Postoje u prodavnicama mleveno laneno seme, ali ono je vrlo brzo oksidiše, tako da vam ja preporučujem da kupite onaj mlin za kafu i da uvek napravite sveže laneno seme, da ga sveže sameljete. Ono o čemu se malo koristi, ja mislim, to su kataplazme od lanenog brašna. Znači, dovoljno je da uzmete par kašika lanenog semena, da ga sameljete. Zatim da u jednu posudu dodate mlaku vodu. Znači, temperatura vode ne treba bude velika, negde oko 40 stepeni. Da napravite kašu. Tu kašu nanesete na deo koji vas boli. Znači, da li vas bole jajnici, da li vas boli stomak, da li jako kašljete pa vas bole grudi. Preko toga stavite flanelsku krpu i onda stavite neki najlon i lezite. U samom tom procesu se dešava jedna hemijska reakcija gde se oslobađa enzim iz lanenog semena koji proizvodi cinovodoničnu kiselinu, jednu vrstu acetona, i to sve ima jak analgetski efekt. Tako da će vam to imati protivupalno efekat, a osim toga smanjit će vam bol i jako će vam prijati.